Gospodin Kinas, da čujemo zašto ste došli kod nas. Vi imati partija drp, ja imati mala bubica za pliskuskivu. Ja ništa ne vidim, vidi li neko bubici? Ujko, da nema ove neke bubaljke u glavu. Vidi, ne vidi? Da vidi, ne vidi. A ti vidi? Ne vidi. Buba može samo pipa. E, kaže da možda opipate ga, zna. A ti će ga opipar, sotire. Zabadaš nos tamo i de treba i de ne treba. Ajde opipaj da vidiš ko je drži ovaj u ruke. Pa možda je buba radioaktiv. Pa baš zato će ti i opipaš. Ovo su mi rođaci, cela familija Eva se posvađa s mene što i ne sam sačuvao od radioaktivnosti. Bubo odleti, sada može snima šta ovdje radi i ne radi. Ujko, ovaj je došao, dede, ne špunira, garanto. Sada može spolako! Ma ne, ne, zbog jednom ovo će mi uništiti celu partiju. Nego, sam Kinez, ili možeš ti da ostaviš te bubice da ja proverim, pa da dođeš za neki dan da se dogovorimo? Može, može. Ja ostavim, ti platiš. A ti platiš. Gary Cooper i Grace Kelly, tačno u podne, 12. sati, gde je krvožedni John? On ne može danas da se sastane sa vama zato što je otišao u poštu da uplati porez na pištolji i satare, a kako je velika gužva da čeka u red najmanje 4 sata. Pa šta ima da čeka, brate, uđeš, uplatiš i odeš. Pa to je možda kod vas, Miko, tako je kod nas se čeka po 2,5 sata, pa kad dođeš na red nemaš pojma zašto si došao, pa se još 2,5 sata raspravljaš sa službenici, takvi smo mi. Gospod Miko, dozvoljavate jedno indiskretno pitanje? Pa samo izvolite, samo izvolite. Zašto je krvožedni John propustio krošake profesora Stevu Globusa? Primetio je da je profesor Stevo obuo različite čarape. Na levoj nosi crveno, a na desnoj crno, a ta kombinacija crveno-crna njega posebno nervira. A da li znate, čika Miko, zašto je krvožedni John čorav na jedno oko? Znam, dete, ali i u tu priču je umešan vaš gazda Spiridon. Bojim se da će doći do serije političkih ubistava ako vam otkrijem i tu tajnu. A na koji političari mislite, gospodine? Na vas. Spiridon je predsjednik partije drp. A i vi ste njeni članovi, a? Mene me mnogo briga, ja ću da se ispišem momentalno, automatski. Ja vas molim da mom krvožednom školskom drugu kažete da ću ga čekati sutra uveče ispred vaše agencije. Znak raspoznavanja će biti zviždanje naše školske melodije ponekad u 8. Ponekad u 8 i ja krenem ulicom mojom. Ja nisam vaš član, ja sam u opoziciju. Rozo, ajde da ubedim Ujku da se batali od politiku. Vidiš da će izginemo kao taoci. Nema šanse, Buljev, idemo do kraja. Sotire, otvara i sanovnik i zakon istovremeno. Ovdje će da ima posao i sud i policija. Ako ga propuštim kroz moje šake i dežurna ambalanta. Nije valjda ponovo ovo naranđice u pitanje tvoje odbrane? Ne, da ja bre, lako bi ja sa snijega. Ne, nego komšija Ratko noge slomio da Bog da. Ja sam čula po meranđice da je taj Ratko opasan švaleraš. S kim se švaleriše da ga sačekam u tamninu zbog radi kratak razgovor? Oprostite, gospođo Neranđa, ali za takve informacije mi naplaćujemo. Pa platila bi ja kume da me Ratko nije opljačkao do golu kožu. A kako se to desilo, pomeranđice? Pa jednostavno. Sanjala ja u nedelju brojevi na loto koji će da izvuku sedmicu. Izađem ujutru u avliju, obren se umiva na česmu, tako radi budala svako jutro. Kažem mu ja lepo da smanji malo, da oladi će, da istroši sve obrazi, ali on jok. Pa čula si za novu pesmu, posle svakog jela, ruke treba prati. Ama za to i mu i govorim, ništa ne jeo, umiva se budala. Kažem ja njemu obren i sanjala sam brojevi na loto koji će da izvuku premiju. I glasno mu ga izdiktiram. 1, 10, 13, 18, 19, 35, 39. I lijepo ga onako čovječanski pita me, li imaš ti pare da uplatim koncentraciju? I šta kaže obrat? Džukela kaže nemam, a i da imam ne bi bacao na loto. Prošli put kad si gledala u Pasuljkoviće brojevi da iskoču, jer sam lijepo uplatio na tiket konzervaciju, pa smo posle cijel mjesec jeli Pasulj. Ti što ti šuntav taj zet obren pomeranđice? Pa jel vidiš slatka moja kumo, pa da je pametan ne bi ja sad bila ovdje. A ovaj komšija Ratko slušao kroz tarabu brojevi, uplatio loto i eno ga sad. Eno, svirači se oznojili, slavi premiju sa svoje znanje, pa kumovi moji dobri, jel imam bre ja prava na moj san? I koji su obaveze komšije Ratka nas prema mene? Gospođo Neranđa, stvar je vrlo delikatna, u pitanju je krađe intelektualne svojine. Jeste, pomeranđice, da li si prijavila ti svoji snovi koji izvor prihoda? Mislim, da li plaćaš PDV na njih? Jok bre. Mora sad da vidimo kako da izbegnemo taj PDV na snovi i da vidimo za koje pare treba tužimo Ratka. Jok ume, goleme pare je uzao sa svoja 6 broja, hoću procentualni procenat. Pa ne li prepisao svi 7 brojevi od tebe? Jeste, ali pogrešio jedan broj. Ja sam sanjala broj 1, a on gluv, ne, dobro razumeo, pa umjesto 1 upisao 7. Džabe gi doktor lečio, gluv je ko pantina magare, ništa ne čuje. A lečio ga doktor, pa to iz osnova menja stvar, gospođo Neranđa. Koju stvar menja? Pa imao, pošto ga doktor nije izlečio, pa je umjesto broja 1 koji ste vi sanjali upisao broj 7, procenat prihoda pripada doktoru. Znači tako i kume? Pa pravno je tako.
Za srce si me ujeo, da znaš. E pa pošto će doktor da dobije pare za to što ga ne je izlečio, Naranđa će da dođe do Ratkove pare sa svoje ženske karakteristike. Ratku, Ratku, ti si moje cveće, srce drugo neće. Pa jesmo sreće što se ponovo vidimo. Pa kako da ne smo, viš da po crca smo od sreće. Presrećni smo. Možda da sednete? Ja, ne hvala, ja ću to stojički. Juj, deđadi moj. Pa ja osjećam da biste vi sve uradili za mene. I više od toga. Puta dva. Da li primećavaš crna leposava kako te zamlaćuju? Oni se tako krše oko svaku žensku što uđe u agenciju. Pa dobro, to je njihova profesionalna dužnost, ali ja osjećam da će se oko mene polomiti totalno. Dakle, šta? Objavljene su pripreme za vinski bal i ja sam odlučila da pokažem svetu šta mogu i koliko mogu. More, mnogo ti možeš, leposava, laj što možeš nego što i hoćeš, sirote. Ima, Boga mi, šta da se vidi. A šta mislite da naštelujemo da vas izaberu za lepoticu vinskog bala? A ne, pa to meni uopšte nije nikakav izazov. Pa svi u Varoši vide da sam ja najlepša i o tome govore bez ustezanja. Pa to zato što je opšte poznato da Vlasotinčani boluju od kratkovida, leposava. Ne znam da li si primetila da ti svi članovi u žirija u vinski bal nose naočare s debela stakla kod not pivsku flašicu. Da. Dakle, ovaj put sam odlučila da unovčim svoj talenat za organizaciju. Mislila sam da skupim sve lepotice iz Varoši, da ih našminkam, da ih naučim lepom hodanju, isticanju šarma i primamljivim osmesima, što gospođica Roza naravno ima urođeno. Hvala, leposova, ali ne mora mi se ubutavaš. Gospođice leposova, to su sitne pare za vas. Agencija za sise može da vas nauči kako da zaradite debele pare. Kažite, gospodine Mulja, ja ću se vama odužiti širokogrudo. To i ič ne sumljamo, leposovo. Pa kod mene i nema što da se sumlja. Ovako, gospođice leposova, ima da stanete iza šatora gde će da se prestoče mesice i da prodajete ono što niko do sad nije prodavao, a to su rupe za gledanje. Samo vam treba jedan duži šrafciger da bušite rupe. Divno, rupe, a gde da nađem šrafciger? Ja ću vam ga pozajmiti, samo treba dođete večeras kod mene da potpišete revers. Ja ne sam znala, Sotire, da se to i danas zove šrafciger. Gospođo Milice, ja već vidim da ste vi u pravu. Pa to svi znaju, samo ne zna ovaj do mene. Nemoj se ljutiti na njega, Milice, možda čovjek ne vidi dobro. Ko on, mormante se, molim vas, taj vidi, čuje i zna sve, samo ne zna ono što treba da zna. Jesam li ja došao na red? Pa, čuti ste, evo, ti znaš šta je red, pa ti da znaš šta je red, ti me ne bi prekidao. Pa vidite vi da ja ne mogu sastavim dve reči. Stevo, ja bi te molio da ne prekidjaš gospođicu Milicu. One gospođe ste... Gospođu Milicu, ali ti jasno, Stevo? Izvolite, kažete vi nešto, gospođa Milica. Pa došli smo da naučno razjasnimo uzrok našeg sukoba. Mislim, ja znam to razjašnjenje unapred, ali to treba da shvati ova individua. U čemu je pitanje, Milice? Ja tvrdim da ljudi sa crnim očima bolje vide plavu boju nego ljudi s plavim očima. Ali, Mikice, nauka je... Pa što, koja nauka? Koja nauka, Stevo? Pa kroz plave oči svetlo samo prošiša, znate. I ko još veruje u nauku, ajde reci. Pa, gospođo Milice, potpuno u pravu. Nauka često poništi istinu koju je već dokazala. Recimo, nauka nekad dokazala da je zemlja u obliku ploče. Da bi to poništila i dokazala da je zemlja u obliku lopte. A ko zna, sutra će možda dokazati da je zemlja u obliku trube. Pa zato se ja oslanjam na svoju pamet. To su mi svi priznavali još dok sam mala bila. U osnovnoj školi učitelj bi mi rekao kad bih odgovarala, pa ne znam šta da ti kažem, nisam pametan. I ja se oslanjam na svoju pamet, a ne na nauku. Mikice, nisi se baš... Hoćeš ti da se ja oslonim na svoje štikle, a? Krenulo. Dragi moji kolektive, molim ve za malo pažnje da nas slavimo veliki dan, moj dan. Jao, šefice, da vam nije rođendan? Ne mi rođendan, Sotire, danas je jedan novoustanovljeni praznik, tako reći crveno slovo. Kakvo je to crveno slovo? Pa dobro, nije baš crveno slovo, buco, više je rozo slovo, zato što je danas sveta roza. A, roza, jao, ma nemojte. Ma mojte, Sotire, ma mojte, tim povodom ja ću da vi poslužim po parče od rozen tortu što sam sama mesila. Ovo su vi probni primjerci, takozvani piloti. Ude ste, ljudi, lele, kako
koje radiš, Buljo, kao za ostatki sotire. Znaš koje mi se desilo? Izgore zubi. Pa onaj Džola, ko da je učio za kelner u Afriku? Dade mi supu vrelac, pa kude nađe onu jaku vatru, to mi ne je jasno. Ako ga tatka ti traži kod Džolu kelnera? Službeno sam bio na svadbu, ti znaš da se kod nas svaka svadba završi Stepanje. Ono, ljudi se preterano raspolože, posreću se i Stepa i ja tu ko obezbeđenje. I završi se svadba, ja otidu u restoran i naručim supu od Džola, on mi kaže, koja će naručuješ supu kada stala od gosti? Na vlastinačke svadbe samo se pečenje pravilno raspodeli, konobar ga odnese u dom. I meni ga podeliše, ja rekao, nešto nesam bio gladan, rekao, majmune, pa vidiš da supa vrelaca? On kaže, pa duvaj, rekao, pa ja da sam teo da duvam, ja bi naručio trobu, ne bi naručio supu. Pa što mene nesi zvao da te ja naranim, ili kasnije ću ja s tebe, nego ovako sednem ja i kusam onu supu, kad pogledam za jedan, a stalo sedi tatko sa dete. Ma, kusam ja supu, kad na trenutak ono tatko ustade i izađe iz hotela. Nastavi mene kusam, ono kad pogledam sad, čuvaj Bože, ono dete gleda u meni ne trepka. Ja, možda je gladno siroto malo dete. To sam ja pomislio, po tretak pitam, rekao, jesi gladno? Kaže, ma jo, kručao sam i ulete Džora i kaže, kude ti je tatko na ono dete, vika? Kaže, pa doma, koji će ti moj tatko? Pa kaže, da plati račun. Pa kaže, što moj tatko da plaća račun? Pa jeste bili zajedno, neće ti plaćaš račun, nego će tatko da ti plaća račun. Jeste, tatko uvek plaća na decu račun i majka nikad. Pa pa je što je bilo ono dete koje mu kaže, kaže, pa to ne je moj tatko. Da nije. Sad čuvaj Bože, nikom ništa nije jasno. Nikom ništa nije jasno. Kaže, kako bre ne je tvoj tatko? Kaže, pa ne, šetao sam pored hotel i ovaj čovjek mi kaže, jel jesi gladan? Ja kažem, ja sam, uđe smo unutra, ručas smo, on kaže, idem po cigare, sad ću se vrnem. Jel se vratio? Ma jo, bre, zamisli ovog majmuna, zamisli majmuna Džoru, dođe, kaže, imao si supu, imao si dve, mene, dva ćevapa, dve vešalice, dve supe, dve torte, Coca-Cola, šprice, sve ti to dođe 3617 dinara i tresnu na jedan čun ostalo. A ne si da platio crni anđelko. Sad čule Bože, vikam, kažem, majmune, pa da li sam ja lud, da li sam glup, dok neću plaćam tuđi računi. On kaže, če plaćaš, jesi sedao, tu jesi gledao, nisi intervenisao, sad vidi nađi tatka pa da podelite račun. Anđelko, bolje mu nađi majku da ti kaže koji mu je tatko. Pa ja li ću idem po ulicu da na decu da skupljam koji mu je otac, on neće više noga da mi kroči u taj hotel, nikad više neće, nikad se ženim. Pitam nešto, u koji hotel ti planiraš da praviš svadbu svoju? U koji god hoćeš, sestro slatko, u koji god hoćeš, samo ne, nećemo više. Em izgore zube, em i Džora izgori džep majmun. Dobro, Anđelko, pošto danas slavimo, ćete poslužimo s jedno pilot kolače, ajde. Samo problem koji imate. Koji? Jedem samo rozen tortu. Pa da li si glup čoveče, ali viš da je ovo samo i rozen torta, zato što je danas sveta roza, samo to i služimo. Pa što mi pričate da je slava, pa srećna slava domaćine, Zvarno sam se malo ko slavio. E, ali mogu samo ovaj jedan kolačić da mi ne skoči kolesterol. Samo ga pravim. Pa vidi ga, da li si normalan, pa izjede mi svi piloti, čoveče. Sebe se zezam isto ovako, zezam se sa sato. Ha? Kude si bre, Živko? Ha? Šta je s tobom, Živko? Ha? Izvolite. Jao, barabe, koga vi opravljate, taj će bude opravljen na sveti nikad. Pa Živko, nemoj da se reziliš na nas, mi bi te do sada dopravili tri puta, ali si ne ti zajedno pobegao, si iz mrtvačnice. Što pričaš bre, dete, koji pominje mrtvačnicu? Ja pominjem mrtvačnicu, a od koje ti pričaš? Od stan. Vaša agencija mi preporučila da kupim stana od onu lopužu Pantiliju. Nemojte tako, pa Pantelija baš fini čovek. Fini. Vidao sam koliko je fini. 16 puta bio fini. Prodao isti stan na 16 čoveka. Svaka mu čast. Pantelija je stvarno dobar trgovac. Džukela. Pitam ga pošto stan, on kaže toliko i toliko, ne pitam. Izvadim pare, platim, potovarim kamion, dođem da se uselim, ali tvrc! Unutra baba, deda. Svastika, svastikina tetka, tetkina sestričina i sitna deca jedno 5-6-7 komada. Pa da nije bio sastanak stanara? Jesi, bio je sastanak stanara, ali od isti stan. Ko ste vi i šta tražite ovdje, pita mene baba. Rekao, ja sam kupac ovog stana. Ubi se ono smej. Vi ste treći od jutros, a juče je bila četvorica. Ja, sedam. A sedam moj omiljen broj. Ja kaže, more, izlazite napolje ili ću da zovem policiju. Ona kaže, nema potrebe da zovete policiju. Mi će zovemo policiju zbog uznemiravanja i ometanja na posjed. I tu mi izbaciše napolje. Ma nema se kreacija, Živko, još si dobro prošao što je tako prošlo. Kako bre dobro prošao? Pa ti stanovi ne valjaju ništa. Kad u jedan stan sečeš crni luk, tri stana okolo plaču. Je li tako? Tako. I vi će plačete ako do sutra u ovo vreme
ne otnete pare od Panteliju i ne deponujete ih meni u desni džep. Ili ću da napišem u knjigu sudbine da vam na glavu padne transportni avion Tu-147. Barabe. Hohštapleri! Hvala Bogu, Živko, što reče tu i reč. Ja sve vreme čakam, obožavam tu i reč Hohštapleri. Da noćeš još jednom da kažeš za moju dušu. Brz! Naljuti se, Živko. Ponašajte se dobro, dolazi nam koalicijani partner Abram. Pazite koje pričate da ne posle ne boli glava od vas. Pa valjda ne treba da pazimo koje pričamo ispred koalicijani partneri. Obrnuto, mulje, obrnuto. Od partneri se mora najviše paziš. Ujko, ništa mi ne je jasno. Zašto ulazimo u koaliciju sa Abrama kad posle izbori će se posvađamo? Moramo da znamo koga uvodimo u parlament i ko nije opozicija. Najbolje kad ista stranka formira i vlast i opoziciju. Te vidim, Spiridone, izborna mi zvona zvone. Dođi, dođi, moje luče, Abram će te glatko tuče. Dođi, dođi, mone luče, Abram će te glatko tuče. Nadam se da vam se dopala pesma. Ko će koga ako neće koalicijalni partner svog koalicijalnog partnera? Šta kažete za medijsku podršku moje partije PRD? Orkesar, lažni svedoci su medijska podrška i na moju stranku DRP. Raspali! Gde si da si, Spiridone, htela bih da znam. Svoj ću glas da dam, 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 svoj ću glas da dam. Priznajem da je lepa pesma, mada je malo prepotentna i preglasna. Dame i gospodo, dragi prijatelji, lažni svedoci. Ugovor o koalicionom partnerstvu spreman je za potpisivanje. Dakle, sa jedne strane stranke DRP, čiji osnivač i predsjednik gospodin Spiridon, kao i sa druge strane stranke PRD, čiji osnivač i predsjednik gospodin Avram. Izvolite. Ja s punim poverenjem. Samo izvolite, potpišite prvo vi. Pa ja bi imao puno poverenje da su ga moji stručnjaci pisali, a pošto je u pitanju o koalicioni ugovor, gospodin Avrame, izvolite, potpišite prvo vi. Ja bih ga s punim poverenjem potpisao da su ga pisali moji stručnjaci, ali pošto je u pitanju koalicioni ugovor, izvolite, potpišite prvo vi. Ne, ja ipak mislim prvo vi. Ne, pa posle vas. Gospodo, u ovom svečanom trenutku orkestar Lažni svedoci žele da poklone koalicionim partnerima svoj predizborni hit. Malo ja, malo ti, ćemo glasovi, pa ćemo pokriti. Hey! Ura, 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 ura.